Ponovo smo ovde na istom mestu kao i pre koliko ima jedno mesec i po dana. Kada smo predavali ključeve za novi smećar, mesec dana, onda sam rekao isto da će opština zajedno s komunalnim preduzećem da vodi računa o osnovnim sredstvima. Ovo je osnovno sredstvo sada komunalnog preduzeća, a kako bi se poboljšale usluge u komunalnom davanju usluga građanima, bez opreme, kvalitete opreme, nema ni posla. Zaista je ovo bilo dotrajalo do sve do sada, a ovu vrstu vozila ja mislim da komunalno nije imalo. Ovo je prvi put da uzmamo, s tim da, naravno, poverenim poslovima opštine koja se proširuju u komunalnom preduzeću, potrebno vozilo koje će da zarađuje pare u stvari. Neće se vozati i neće biti paradno, nego će da zarađuje pare i da će kroz ostala osnovna sredstva koja još planiramo da uzmemo, znači to je u planu još jedan novi smećar i tako dalje, povećanje obima posla, bolje usluge građanima. To je poenta cele priče, to smo obećali i evo to danas smo ispunili u ovom drugom, vozilu, da kažem, osnovno sredstvo koje nimalo nije jeftino, ali smo odvojili sredstva i planirali ih, ispunili obećanje i idemo dalje da se još bolje opremimo što se tiče komunalne delatnosti.